prula je fora, puf. Pa trula je, da, ali kad me ubijaju, šta da ja radim? Pa da. Glavnim budalu, evo. Znači, Trčim koliko? svojim, ono, svojim Ono, bar, zvati, ono. ubiješ pet ljudi i odmah si konovno. Mo da, pa ono, kad smo igrali, kad sam ključe, to juče je bila crkva, baš mi vratila u igru. Kad si Lijepo sam uzeo trojicu, Panzer Buše, kad si ili uzeo njega. pancer buš, pa si gledao partiju? Pe, Nisam gledao, aj, ali sam gledao one kratke psiha. klipove. Čekaj, ovu trojicu ubijem tamo na mostu. Ne znam. Gledao sam sve klipove, brate. Gledao sam ono kad sam se smejao. Da. Klepio bez skopa, pa bupete. Da, onoga, machine gun, njega sam klepio, imao sam jedan health. Ili pa idemo, iznaš. Idemo, izašao, gledam koju pušku nosi. Šarga. Still, das haben wir gleich. Zum Glück hast du mich. Jo, ein Adam. Adam, gerade der Fußball, Kiste, Lübe, die Mene, Polo, der Blau. Ja, so lasst man mal weg, Team. Prošao je tamo, otišao na objektiv. Ti, evo. Brate, jedno, brate. Mama je vidra. Ich leg dich zusammen, Soldat. I ovaj mene koji, ma puši kurac igrice, da ti puši kurac, ko te napravi, ma marš u pizdu materinu, ajde više. Ajde, nekom kapšurga to. Klepe je nekog šorgana. Nikak.
Baš nijedno gdje na kraju zašli deset jedin. A mene skine neki iz kurca sa slomljeno na krembom. Tamo su, tamo su. A, ne, u oko me pogađa. Dozgor dolazi. Aj, jeboti bog, Isus, mater u pičku više. Više ja tebe, ajmo se. Ajme, u oko me pogađa, u oko me pogađa. Ja sam njegov oko pogađa. Aj, jebom, mamu. Opet ovaj što me već jednom ubijem. Znači, gdje on gleda? On gleda unutra u objektiv. Bio jedan gore. Nije više. Ne znaju. One less. Pa ne znam, ja sam iza tebe. Žao da ga ostavimo mučenika u gori. Razumiš, jadan sam što je u objektu. Ja to izuzim, vi smo vidi ove pičke ostale. A šta ću sad se tu čučat s njim? Osvojimo, idemo dalje. Vidim da voliš iste stvari koji ja. Bacio sam smok, ne mogu ga ja pogoditi. Sa svojim, sa... Kako se zove... Stenom bi ga skinuo. Evo, skinuo me sakač sa shotgunom. Što je tu bio još jedan ovo? Volio me snajperom gore. Nih hat zevišt! Braho sanitäter!
Čujem korak, ne. Tu će doći. Seht ihr? Mami se nas. Ostao sam sam. Hilfe für dich. Oh, ich bin bei dir, Soldat. Gdje ovaj naš? Tu pored mene. Da, da. Tu će doći. Jebote, si ti vidio ovo sad, a? Znao sam da je to taj, jedan metak na lagonu. Ne vidim. Na lagonu dozvo lezi tu. Dvojica. Dobar, imamo sve. Ovo je mene. Još. A dođi na ti kapuza! Njanja! Njanja! Kog sam to ubio? Ko je to bio? Doći opet s tvoje strane. Ja sam gore s ovim, gdje si ti vašo? Ovo tuče me, ovo... Čujem ih dole, čujem ih dole. Ajde, puši, kurac. Bo. Probati s njim u skonu. Čeka puza da bombonu. Versuch's mit
Ja sam gore. I ubijem toga i ubijem Rijad s druge strane. Brate, ja sam ovog ubio, znači 0 metaka, brate, ono. Ubio sam ga majke, znači ono, palio sam 10 metaka u njegu. Sve u telu. Dobro. Sve. Ja sam ostao s ove strane ubiti jednom. Moramo s njega napati. Tu puže. Ej, ubi me, snajper. Pazi, snajper, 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 snajper. Ovo ga je nešto ubilo, da me je krenuo da... Ja sam mrtav iz... Ništa, ja se sponat na tome. Nemoj bre, nemoj! Tu da sam pošao do kraja. I smoka neka tuče. Tu je pored, evo ga, poskočio na drugu stranu. Ubio sam ga. Ja sam ubio ovog ispred sa machine gunom. Ajde bro, da što je. Moram jedno već ovdje ne bih. Koga čekaš bre? Koga čekaš? Jebem ti mati! Jebem mu materu, pičku. I ovako pored mene prolazi 10 ljudi, debra ja kao ništa, brate, ni levo ni desno, samo pravo. Što znači tih 10 ljudi je sad ovdje. Prošlo što, ha. Ubio ga neko tu. Kako si ti debil, druži? Ti si debil. Rauch granate, ist unterwegs. Ma gle, ovo naš stoji pored njega, ovaj mene ubija, ma puši, kurac.
Naš shotgun stoji pored, jebote, i ne ubija ovo. Uspio, uro se, pusti ga, bar ne moram trčat opet. Čuješ ih je lego. Ovi su te zagere. Ma daj ga. Aj, Devils Never Cry 4-1 ga deram. Sad ne ubi. Revolverom. Ja sam ti ovog jednog skina, ovog si zaklo. Ovog sam digao više nego tebe, jebat. Sve je bilo dobro i onda je sve krenulo nizbrdo, znači samo umiram, ništa drugo. Ja sam ušao dole. Trenutku nego kad si krenuo da izlaziš iz rupe, otvorio si dupe s jedne strane. Da, ja sam čuo ih iz desne i s lijeve strane. Mogao sam pet i jedan sam ga nadarao. Devil's Never Cry. Znaš kako, virneš toliko da možete pogodi samo jednom ili dva puta. Znači virneš pa se vratiš. Da on malo ispuca i ti znaš gdje puca. Medik si odmah baciš hirčić, okrenuš se na tu stranu i ima šansu. Ovako kad ti izađeš celim telom... Ja, flex capture the best. Ja sam best u flex capture. Isto. A dobra, je 34-10, dobra je partija. Neću se buniti. Drugi si ne žebe. Pa to te kao. Jebo 34, brate, imamo 11-10, brate. Gle, ispred smo levela 500, pazi ovo. Elevens, ovaj, Fares, svi su iza. Be, 3 levela 500 iza nas. I elektricity. Ti elektricity, oj jebote. To ti kažem, jebu kilove, brate, ovo 11-10, mi smo igrali vrhunsku partiju, držali smo se nogu uz nogu. Da, da, mogu bi ja čak to i snimiti.